Kad je bilo umrak, on dolazi ponove, kaže, meni idemo. Ma, mati će me ubije iz pištolja, kao meni, ja ću iz puške. Ma, jesi ti normalan? Kaže meni, ideš, ma ne idem, kao ideš Boga. Ja sam konstantno ne, njih juško, izbjegavala. Tu izbjegavala. Izbjegavala, nisam ga htjela. Imala momaka, neću, da će mi iz mog sela. Ružan. Nije bio ružan, bio mi je lijep. Eti njom, pa ti si budala, pa imao i otac imao i pušku i pištolj, vratno stanje. Kaže meni, džaba mu sve vidi na meni bombi koje visi. A ja upala u tremu. Pa koja je to ljubav, ljudi? A ljudi, ko ću ja, šta ću u tremu? Ali, mislim, ono, znaš, iz mog sela, ajde, iću negdje dalje. Ali sudbina što da, Bog, to niko ne može rastaviti. Pa ja na prstima i uzmem jaknu. Kako sam ja uzela šadi jaknu? Tako je ispala neka majica. Među vremenom će mati zviri gdje sam jo. I njoj zakači ta majica za noge. Na nju podigni, ratno je stanje, ja ne struji. Što je, ona štrijec, moram se izrazi, izvini. Dragi kafikro, ka šta je? Nema one kurve, negdje je otišla. Ma onda njom reka, imaš 5 minuta, da uzmeš pištolj, da ideš noći ubiti. Nađo, ja, Suadu. Suadu zvanu Sutku, dobro nam došlo. Puj. Bolje je vas našao. Suada, prezme? Spahić. Spahić. Dobro. Svi me znaju pod Sutka, ali ja sam Suada. Sutka znaju. I kad me neko traži, rijetko me može naći na imenu Sutka. E, Suada moja, da ti ja jedan prijedlog samo predložim. Gore na ono tabli, desno, ravne, lijevo, ne znam šta ono piše. Kad imaju zasevci, ima tamo. E, ti jednu crticu, ovako strelicu nacitaj, napiši Suada. Ne, ja sam se kandidovala pa za lijep sliku i napisat ću dol sam. Ili samo strelica? Da. Samo strelica, da, ali poslici nek prepoznaju. Da, jeste, bujru. E, hvala. Kako ste? Dobro, je. Šadi. Junuz. Drago mi je. Suada, molim. Junuz je? Moj ljubavnik, supružnik, čovjek, on mi je sve. Prijatelj, drug. Sve. Sve živo, ja. Ja imam njeg. I nas dvoje smo od prvog dana do 30 godina konstantno nerazdvojni i skupa smo i živimo iz onog prvog dana ljubavi. Ako mi vjeruješ. Nikad se posvađali nismo, nikad se rastali nismo, imali smo zla, imali smo problema, imali smo svega i svačega u životu, ali smo bili desna ruka jedno drugom i podrška, on meni, ja njemu. A ko je koga prvi našao? Mi smo iz istog sela. Ja sam konstantno njih izbjegavala. Tu izbjegavala. Izbjegavala, nisam ga htjela. Imala momaka, neću, da će mi iz mog sela. Ružan. Nije bio ružan, bio mi je lijep. Ali, mislim, ono, znaš, iz mog sela, ajde, iću negdje dalje. Ali sudbina što da, Bog, to niko ne može rastaviti. Ali ovo da ti kažem, on je meni prvi, a ja njemu druga. Pa baš me toliko voli što sam druga žena. Ja, garant, ništa, morat ćemo to saznat. Ali ti kada si izvirivala, znači treba jedna priča da se objavi tek.
Pa tako gdje tu... piše, ovaj, ja sam njemu treća, on je meni drugi. On je meni prvi, a ja njemu druga. I svi mi kažu, što ti tako dobro živiš i on tebe pazi, pa valjda druga žena ima pravo na sve. Ono eto. Svako sebi mjesto pravi. Da. Na kraju krajeva. Da, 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 svako sebi mjesto pravi. A ne može niko ničiju na fakultu. Niko ničiju na fakultu. Ako si fir, mora se biti firu. Hoćete, hoćete li sjesti? Hoćete ti zatvori vrata, propu. Mi smo od prvog dana, 30 godina braka imamo, imamo dva sina, dvije snahe, troje unučadi, nažalost jedno. Vas dvoje djedinina. Ja i on smo djedinina, ja imam unuče 10 godina. Hajde, dobro. Dobro. Da. Pošla se nešto reći, nažalost. Izgubili smo jednu čirku, ne daj Bože nikom, ali bila je preča Bogu nik nama. Mi ne moramo to preboli, ne moramo zaboraviti. Obolili smo. Moja, svašta u životu. Svašta smo u životu prošli, ali ja sam ta osoba koja kad padne odmah ustali. Ne mogu, ne mogu ja pustiti da moja porodica pati za ono što ja doživim. Žao mi je što to čujem. Da. Mi smo čirku izgubili 2002. Posle toga sam rodila još jednog sina. Moja je imala 5,5 godina. Mala bila. Da, umrla je i od leukemije. Trenutno nikad bolesno nije dijete bilo. Znači to je bilo sve, sve, to se sve odradila u nekih 14 dana i razbolilo i umrlo i sve u Sarajevu. A Bože, žao mi, žao mi stvarno. Nek ostane iza nas, da se ne poslije, da ne plačim. Da ne dobijam prijemu i inače bolesno. Bila je posle tih slučajeva još 2-3 u nas tu, magla je jedan, utuzli dva. Ma, sve isto, vjeruj, da. Vjeruj, to i mlada djeca svako Nemca, čini da. Se već to, da. Nije više postala, ne znam ja kako reći. Sve je danas radi. Moguće i sve je danas nešto, ne znam kako da pojasnim, mene nešto ne može iznenaditi, mene ne može iznenaditi smrt, mene ne može iznenaditi bolest, da. Ne može me iznenaditi neimanje. Ne može mi iznenaditi bogatstvo. Ništa me ne može iznenaditi. Ovo utjecaj klinije, navikla sam na sve. Na sve. Uglavnom, ostala djeca. Djeca telja, su mi. Odrasla sina jednog imam. On je vani, profesionalni šofer. Ima troje djece, ima ženu. Jedan mi se oženio u aprilu, ali ne znam datum. Nebitno je. Imam snahu i tu. Oni su na poslu, rade. Oni su u svom stanu. Sin je u svojoj kući, mi smo svojoj. Imam jedno unuče koje sam ja odranila, sin mi dao. Da. Znači, tražila sam, snovu, tražila sam da bude moj, da bude moj. Znači, daj mi ga to djete da ga ja hranim. I on nije mi htio od nažalčinu. Oni su gor, mi smo dal. Da. I mi njega i ko sebe, i gdje smo mi tudi, on mi ga školu imali, on je s nama. On zna da ima mamu i zna da ima oca i voli oca i mater. A on od nas neće. Znači, mi dobro, smo... evo, to je njegova sreća da bude tu s vama i vaša, evo sad ja ne znam. Normalno, to je... Se ne zna se što je razlog. Ma i drugim je fino. To je nama fino, to je nama lijepo. Mi imamo oko nje neku zabavu. To je nešto, mi imamo utjehu. Utjehu. Znači, kad mu treba u školu, nama je to utjeha da oko njega, ako treba negdje ga ići, ako treba ga izvesti. Malo razonoda. Razonoda. Neka te naljute, neka razveseli i tako bude svega. Razonoda nam je to dijete. A vjerujte, znači, mene ste prevarili i vjerovatno ćete mnoge prevariti, evo, za one koji upali TV pa sad počnu slušati ovu priču, znači da ja sjedim u društvu osoba koje imaju unučad, ja ne bih naprvu nikad rekao. Da, imamo troje unučad. Aferi. To je stari četvrti razred. Imamo jedno četvrti razred, jedno treći i jedno drugi. To kako se predali, znači. Da, imamo jednu djevojčicu, princezu. Ne znam, ona čini sve, ona je začin na sve. A sad ja svađam malo budem, ono što rekli gentleman, pa da ja tu izokola. Reci. Ja pitam domaćina koliko ima godina. Pitaj. Koje su godine domaćine? 51. 51. A koliko si stariji od svoje svađe? Samo dvije. Samo dvije, eto ga, saznao smo sve. Znači, ne treba, kaže, pitati nikad za godine, evo, ja sam iz okola. On 73. i ja 75. Dobri ste. Života. Dobri ste vi, znači, tu i 30 godina braka. 30 godina braka. I sina od 30 godina ima. E sad, pošto ste iz istog sela, na čijoj smo ovdje čačevini, djedovini? Njegova mamovina. Materinstvo.
Dobro, dobro, dobro. Ja, naše je to. Naše. A kako se sad zove taš nova? Vina. E, to vidite, ima na kartu, na ovoj tabli gore nema. Nema, nema. Vina. Vina, ovo su vina. Kaže, ni vina, pio ni vina. A može se vina popit koje je zdrav, što ne može. Znači vina. Da, ja, navodno za vrijeme Turske dobilo takav naziv. Da. Da. I ovdje gore, ovo što je malo gornji put, zove se Obješnik. Obješnik. Ja, da. I postale su to nekad za vrijeme tog nekog rata, to ljudi stariji prepovijedali. Neka vješala i... Aha, to je vjerojatno mjesto bilo za... Ma ja, smaknuća. Ma ja, tu. A mi, vidiš, mi smo ovdje komplet ravna, a imamo zaselk. Ravna se vodimo. Da. Imaju Kalabići, Ražišći, ja, Muminovići, Gaj, Ibrakovići, Hasagići, Ukovci i... Pa Ukovci i Hasagići. Ima ovdje ovaj, Igrišća, ja, mi ovdje vina. Da. A ja ako malo da se sad našao im s vama, penjem se uzbrdo s autom i komentašim, a kakva ravna, gdje ja idem u ravna ovdje, znači uzbrdo pa nikad. Ona ravnici je pa se popio gore, popio se gore, kaže ona, hajde u ravna. Ona ravnici je puno leto, tako tu. To sam čula od nekih starih ljudi, kao neka je se udavala više puta. Gdje god je ošla, nije ostala. I kad je došla u ravnu, pitali ti joj kako, sad mi je sve ravno. A, ravno domura. Udala se u ravnu, ravno je domura. I ostala je ravna, znači ravna. A smijem se ja osvrnuti, sad valjda neće mi zamjeriti, gospodin. Ja njemu druga, a on meni prvi. Da. On je prije mene ženio. Dobro. Nesretno bilo, je. Nesretno bilo, bravo, kotšu, nebično. To su detalje, evo koji, da. Ja došla, djevojka. Ali kako ti dođe koja si bježala, kažeš, od njega? Toliko dugo. Ja s njim nikad nisam se zabavljala. Nikad. Dobro. Rat je bio. Dobro. Dok nije počeo. I u ratu sam se za njeg udala, a za ruke se ostale od drugog kod kuće. I došao je u ratu, oni paketi padali. Da. I on ti, bio je, moja mati tako bila društvena i ono, kako da kaže, bila je za svakoga dobra žena. Dobro, komunikativna. Komunikativna. Da. I ona ti, on nju pita ima li kafe i ona njemu kaže, ratnostanika, ona njemu, ima dijete, ja šta, hajde, u njeg je mama poginula u ratu, a nju je žao, oni ostali bez materi. Ima dijete, kao ja šta, kako da ne ima. 20 godina, evo ga, momak. Moje. 20 godine sina dobio. Pa dobro, mislim. Da, pa dobro, da. Da, nebitno baš sve. Terio, da. I ona ti njeg povede na kafu. Kad je ona njeg dovela na kafu, mi imamo u kući izbjeglice. I sad jedna žena, ona ti nama pravi kafu, ja skidam sa sebe robu u kojoj sam išla u pakete, ja sam mokra. On gleda za mnom, vi će meni mati, sram te bilo. Ti se raspremaš, momak u kući, ka meni u cep si ga dovela, nisi meni. Iskreno, ovako je bilo, cep si ga dovela, nisi meni. Pa kaže, momak te gleda, pa ne gleda. Pa ka sramota po meni nije. Je li majka živa? Nije, moja mati umrla u 40. godine. A, Bože. Kad ovaj, i oni su, mi smo svi zajedno kafu popili, kaže ona meni, ne daj djetu, nek jedi, dodnju mu ti ga dovela. Kao ona meni, jesi uvijek napeta, tebe treba samo udara dobro. Pa to ona sve pred njim, jel? Pred njim ona meni ovako, tebe treba samo, neće na njemu, vidiš ovu moju budalu, nikada ovo niko ženit neće, ovo je ludo do Boga. Ona, on će nju viću, pa da noći se neko. I on je tu s nama sjedio, kafu popio, jeo, i viću noćić kući. Kao ona meni, da isprati tu dijete. Ja za njim. Ja izlazim, neće on kući. Kaže meni, pa idi kući. Kaže on meni, neću ja kući. Pa šta hoš? Kaže, ajme da se ja i ti dogovorim. Rekao, šta mi se dogovoriti? Aj sad ti vodi mene kući, mene strah. A ko će reko mene vrati? Pa kaže, ja ću tebe vrati ponovi. Pa reko, u tom će jutro. Pa onda kaže, kad bude jutro, ja se smijem vrati. Kaže meni, idi ba, on dijete kući. Izlazi moj otac, kaže meni, Hado. On je, mene otac zove Hado. Aha. Od Milja, valjda. Hado, ja s njom recimo. Tri su sata popo noć. Den to dijete nek ide kući, pa sutra nek dujde. Oj, ljebe, šta će mi sutra? Kaže mene, ja odo, pa vidimo se. Kad je bilo sutra u četiri, on ponove dolazi. Pa što si došao? Pa ko rekao su mi da ti dujde. Pa nisi došao, opet meni došao se njima. I mi smo i drugu noć stajali. Kaže mene, što ti za me ulja? Rekao, ja, pa ja. No, pa da mi napavim. Kaže, ja sam zaručan. Kao meni, deba, ima prsten ova svajdi, on će ti meni.
Toga žice idemo to je. Kome smatat ću ti ja žice i dati? Njemaj bijaš budal jedna. Odbijam ja to. Nož. Kaže on meni, ja ću na liniju i on će biti dva dana na liniji. A kad ide kamion vojske, ja ispred svoje kuće izađem na jedan brijeg, oni pucaju, idu živi, ako nisu izginuli, ako ništa, oni pucaju od radosti, idu živi. Ja izađem, ja njima mašim, znaš. Kaže meni, kad izađeš, budeš namahala. Ako se odlučiš da se udaš, ti mahni obima rukama. Ako neš, ti mahni jednom. Ide kamion, oni pucaju, pjevaju. A ja došla tu. Jesu zaboravao. Ja nisam zaboravao što je rekao. Ne, ja ovako, mašim ja obima rukama. Kad je bilo umrak, on dolazi ponove. Kaže meni, idemo. Ma mati će me ubije iz pištolja, kao meni, ja ću iz puške. Ma jesi ti normalan? Kaže meni, ideš, ma ne idem, kao ideš bogan. Sada si ti u kamionu, ja sam rekao jedno maši. Ma kad sam ja zamala obima rukama šadi, rećiš da lažim. Ma mjesecini 1000 rafala ide uz rok. On je već izjavio. On je rekao, ako mahne s obje ruke, moja je. Kažem ja njemu, ne mogu ja izaći, ja moram sebu zvijeti šta ću obući. On mene ovako zgrabi za mecko, meni slušaj. Ne izađeš, nijednog crijepa na kući nećeš imati, sve ću ti crijep stjera s kući. Pa ti si budela, pa imao i otac imao i pušku i pištolj, ratno stanje s tim, a otac imao legalno pištolj, razumiješ? Kaže meni, džaba mu sve vidi na meni bombi koje visi. A ja upala u tremu. Pa koja je to ljubav? A ljudi, ko ću ja, šta ću u tremu? A ja ti na prstima ulazim ja da uzmem sebi neku jaknju. A moj otac mater viđe, plara me ti ljema, mati viđe njemu. Došao si nisi ništa donio, kao na njemu viđe, pa nisi ni ti. Pa kad on je lehoda, a ona će ti njemu, tebe Bog ne najde, ti se izgubio. A ja na prstima i uzmem jaknju. Kako sam ja uzela šadi jaknju, tako je ispala neka majica. Među vremenu će mati izviriti gdje sam ja. Mene mati bila, mada ti ne mogu pričati kako je bila zafrkana žena. I njoj zakači ta majica za noge. Ona nju podigni, ratno je stanje, ja ne struji. Što je? A znaš trijec, moram se izrazi, izvini. Dragi kafikro, ka šta je? Nema one kurve, negdje je otišla. Ma kud je kao šla, de, to je dole od izbjeglica u spratu. A ona dole nema, ona okoštale nema. A da njom reka, imaš 5 minuta, da uzmeš pištolj, da ideš noć i ubiti. Deka budala jedna lezi, odveo je ona spahin sebi. Nemoj bi budala, pusti djete, i ako može biti nek bude, ako ne mora nek se vrati. Njen otac je znao taj ostanč čiji si. A moj otac da. I njegov otac zajedno išli u vojsku, zajedno radili, a zajedno u istom rovu u ratu bili i ujutru ja udala se. Moj otac i moj svekar trebaju doći u isti rov. A joj, došla kod, a moj otac plače, nima čini, a njegov otac se veseli. I tako da smo se mi uzeli i 30 godina mi živimo u braku. Nikad se nismo rastali. Bombe su ostale zapojasne. Bombe su ostale. Otišla su bombe. U drugu svrhu. Ali kad sam došla svekru na vrata, kad je on mene doveo, ali on mene vodi, ovako niz neko brdo, oni opanci prijašnji. Ma imao klizave obuče. Deda ja obuju, pa ma kaki kad on ja šadi nabije nogom, oni ispred mene 3 metra lete. Ja se sagnem da uzme on njega ponovi, no viću bježi samo da te niko ne vidi. I kad smo izišli, izašli iz sela, onda idemo mi lagani. To je bio šov kad sam se, dolazimo mi svekru na vrata, kucao. Mom sestru. Kaže njegova sestra, opet neki žena doveo da ovdje noći. O Bože. Ali on dovede da te izbjeglice od nekle, kad neko dovede pakete, on dovede da se ljudi odmore, da ljudi predahnu. Ne izlazi niko. Moj unosti jače. No. Izlazi njegov otac. Kaže njemu, što ti djete kucao što ne ulaziš? A on uze ovako mene pa će ti mje njemu, ima nas dvoje. On će, ulazi tu, ti je smjesto. On ima sve garlisnu. U Nido smo mi, vratno stanje, materi nemaju. Kud je on od svekar od sestre i sebi uzu djece i njih množija da budu tu. Ja došla tu 9. po redu. Puna kuća. Puna kuća.
valja svima skuhat, valja svima spremit, valja sve, valja očistit, valja sve. Stvarno, nemam riječ, mene svekar je uvijek volio, poštovo, i ja sam njega, ali bilo je trzavica, bilo je svega koji svakdje, ne mogu joj da nije, bilo. Da se ne lažemo. Nemam što laga, bilo je toga svega, ali on meni kaže, oni su ovdje svi ljudi običeni. Moja ko djeca ostala malo. Djeca se ostala malo. Da te upozorim, je ovaj kraj. Da te odmah upozorim, kaže. Oni tebi kad reknu jednu, ti njima reci 10. Ako te udare, udari i duplo. A bilo što da ti reknu, odmah vrati ga. Brani se, nemoj plakat, nemoj se zatvarat. I kaže mi odmah, ja te nisam doveo ni ocu, ni bratu, ni komšu. Ja sam tebe doveo sebe. Ti e, nisam pitao, imate u braća i sestara, vas dvoje ste... Ja imam brata. Aha. Mlađi je od sebe 14 godina. A, porodičan. Znači, bio malo dijete kad ja ste znao. Ja odrano. Imam sestru, evo je tu, zvaću je na kafu sada. Nas dvi sestre. A što se nasmio je? Nas dvi sestre, za dva brata. Da nisi je prije nazvala. Da. Koja se prije udala? Ja. Aha, ti si ta. Ja sam starija 6 godina i 2 mjeseca, ja sam najstarija. Dobro, to nisi, rekla si za brata, nisam ono za sestru. Ja sam najstarija, oni su svi mlađi od mene. Znači, brat je vidio, evo... Vidio, doveo ovaj sebi, znaš kako onaj kaže... Iz dobre kuće, dobra snaha, ode i ja, evo. Ima ih još, evo. Ja, ima još jedna i hajmo, kaže, povesti junu. Jel, brat mlađi? Jest, jest. Mlađa je sestra, mlađi i mene, je i brat njegov. I on ima još jednog brata mlađi, a ima sestru moje godište. A roditelji, znači sad kako sam shvatio ispriče, nisu nijedan roditelj živi. On oče nema materi, ja nema materi. A otac? Očevi jesu. A on, jesu očevi živi? On ima oca, ja imam oca. Pa kod ti taj detalj kad bi od njih saznat kako vam je bilo u rovu. Prike. Da. Moj otac je živ, njegov je otac živ. Moj se otac posle moje materi nije nikad oženio, ima neku ljubavnicu. Hudo. Istinito. Ovo je iskreno. A sve kad je se ženio, nažalost, žena mu je za vrijeme ove nesretne korone umrla. A nije mu se. Ne dam se. Ne dam no, se, da. Ne dam. Ženi se huda 4 puta, pa ni od jedne ništa tu bez toga. Ali eto, nesreta. Pa nema tu. Ostao sad kažem. Sam. Niko ničiju na fakt nema. Da, ne može, nema. Nema šta ti. Pa nego, ne umire se po godinama, nego da. Kad bude kome vrijeme. Ali da mi otkriva, ti si se slatko nasmio kad je spomenula sestru. Jel ima nešto što ne znam ili možda kad se sastanu njih dvije da nije to nešto posebno. Ja imam sestru, mi smo nerazdvojne Šadi. Pa zato je došla za tobom. Nas dvi smo Šadi je... Dva tijela, jedna duša. Gdje god je jedna, tu je druga. Al... Jel se ona čuva od pozadine kad smo se čuli na telefonu? Jest, ja aha, kod nje bila na kafi. Jer čuo sam ja, znači ota neko dobacuje ženski je glas. On, ja kod nje bila na kafi i nas dvi smo nerazdvojne, kuća je do kući. Pa je. A kaže mi ze, ja, vi ste kao one dvije u zatvoru. Kad ste izišli, hajde da se ispričamo. Može smisliti. Znači doživljaj. Ali uvijek nađu neku hajde kafu, imam goste, hajde odmah došao mi Šadi i tata Broda pa da popijemo skupa kafu. Hajde evo ja... Neko zna on otići, nije on malan, hajde dojde, evo ja predstavila, odmah krin. Hajde. Juroze, kakva je bila punca? Jel je pokupila napunicu tu, što je sad spominjala, komunikativnost ili... Ima i tu svega. A, ima tu još neće. Jesam dosta Šadina mamu. Jesam ljuta, jesam precizna. Ali se brzo povučem, razumeš? Dobro. Mene kad naljutiš, jop tebi doma. To u onom afektu, znači u tom da, trenutku. Da, ali u onoj huji. Kad meni dođe, ja odmah imam pozitivni neki razmišljanja, nije to dobro, može se to riješiti na neki drugi način. Aha, usporiš se. Odmah se ja povučim. Ma dosta je naslijedila i ima a naslijedila sam svoje mame bolest. Je punca od pritiska. Moja mama je umrla u 40. godini. U 40. godini mog života ja sam dobila moždani infarkt. Moja tako se njoj pomiješala, srčani i moždani. I persala sam glavu. U punci. Ja. A ja bolim srčani. Nije nikad ono, ja sam ovako išla doktorima i trošila ti terapija, ali nije nikada ono ležala, bila bolesna dugo. Da. To je da on dobila naveče u stvari, to je napad i ošla u zemcu i do ujutru. Znaš šta, i bilo... Bog se na vrijeme neke stvari ne utvrde. I bila je puno nagla.
razumiješ? Mm-hmm. Bila je puno nagla, kad nešto ono, ona to zacrta, je takva sam ja. Ali sad, valjda sam ja to shvatila. Pa što bi ja se toliko nagla, ako nešto ne ide, ne ide, ne moram. Pusti kraj. Evo onda da te pitam, jel sad pozitiva lijek, jel smijeh terapija, jel... Jesu našla neku mjeru nečem? Kako? Jesam, našla sam mjeru u sebi. Znaš kako sam našla mjeru? Nemoj me dirat dok radim. I nemoj mi nešto pripomjestit moje stvari, nemoj mi se dirat. Dobre. Nemoj mi ići na živce. I kad ja pričam, nemoj mi se smijat. Ako mi se smiješ i rugaš mi se, odmah te povuštimo u dar, nemoj pobjeti. Dobro da znam, Ja se volim toliko smijat, ja volim toliko šalu. Ali kad ja nešto ozbiljno govorim, ti mene uzmeš cifrat na neke cake, nemoj mi to roniti. Volim, pozitivna sam toliko, volim narod, volim djecu, nebitno čija su djeca. Ja sam toliko djece odranila tuđi, ja mogu odbranište napraviti. A volim i svoju, normalno, moju su mi na prvom mjestu. Da. A za svoje sam vezana, obolila sam za svoje. Ne bi to unče za vama išlo da nema, da nije, nemoj zamjeriti, moram ako reći da nije njena, da nije njena takva. Ja imam... Ne bi unuče išlo za njom. Njihov otac radi, njihov otac ima platu, njihov otac ima sve, oni njega ne kažu, oni njega ne zovu Abo, oni njega zovu imenom Ramze. <O Bože. laughs> Oni njega ne kažu da nam Ramze nešto kupi, nego ići, Nano, možeš ti nama kupi, hajde djede vozi ti nosi na onu i uzmi ti pare, ajmo mi kupit, pusti ti to sve, ajmo mi se vozat, ajmo mi se kupit. Oni materi ne pitaju da im nešto kupi. Nano, pobrču vas svaku kad pa misli da je tvoje dijete. Kada se moj unuz rodio, Šadi, vjerovo... Ništa ne izgleda da to je stariji od mene. E, vjerovo ili ne? Hajde sad da se ono kaže, da ostane skroman, znači, da ne pravim pravo, znači, gledajući vas, ljudi... Još da smo potpuno zdravi. Još da smo zdravi. A evo, saznajem da ste stariji, saznajem da ste... Kad se moj unuz rodio, ja sam njeg nosila, na primjer, ono, pregledi beba i to sve. Di god je me ko sreo, pitao me, kad si se porodila, trudna nisi bila. Usvojila reci. Ja sam jedva udogovorila, nisam se porodila, unuče mi to. Sjedila po ravni, ona ostala da Hizmet izgleda. Oče kafu. A Bože, dragi. Ja... A Junuze, čekaj, moram da od njega saznam, znači jedan detalj koji ne možeš mi ti, evo, nisi ga spomenula. A ne možeš ti to ni opisati koliko Junuz može. Šta je tebi prevagnulo pa da tražiš ruku? Jer ona je ispričala svoju stranu, šta je radila, šta je zatekla. Ali... Znaš ono kako starinski kažu, gledaš i čestitost i sve. Znači, to je bilo baš... Jer ostaneš rano sam, bez materi, nekako ni... sprema kako treba, ja. Ni očistiti, ništa onda. A još vas je bilo, znači, kad sam shvatio i mlađe djece ostale? Moje, pa svi su bilo manje, niko više nije učestvovao, samo brat jedan što je poginuo učestvovao u ratu, ono su bilo mlađi. Da, djece. I tako da... Šta ti, na šta je ga prema? Prvi put je bilo, ajde. Što kaže, ono, ajde. Nesmišljeno, rat je, pa šta, kako bude. Tako da nije završilo baš... Nije bilo neki problema, ali eto jednostavno neće biti. Oni ovaj su Šadi imali konje. Ne odgovara tebi. Da. I oni su s tim konjima radili dnevnice. I oni su došli im u mocu da se ore i da se sije. Mako stanu da ono poselimo, radiš. Moja mati žalijeći, oni ne imaju mame i poginula mama ratno stanje. I ona mene naređuje njima doručak, kafa, ručak. I kopi kafa, suk, sve, kaže ti ona meni, slušaj, nemoj da se igra životom. Znači, znaš dokle djeca oru. Idi, pitu, razvij, mesa i speci, i pilećijeg, i junećijeg. I obe kafu zali i donesi na njivu na brdo gore. Da djeca jedu i piju. Ja ti svoju mater moram slušaj, ona meni, ko se počupala? Ja tu sve gore, kaže, on je oženjen. Došao u rat oženjen. Kaže meni moj otac, Hado, rekao, šta je? Ja sine tražio, di su ti ključevi, onaj, da uzmem pare, da djecima platim dnevnice, pa ja nisam našao, ne znam gdje ti držiš pare. Ali nebitno, kad je poline, koperu ruke, pa ti otidu, nije to puno daleko. Pa eto, dobro, ja njom poljevam ovako, neka pletara, kažem, ja njom dio peruke, on će me,
Poljevaj, poljevaj. Do života ćeš mi poljeva da ja svoje ruke perem. Ne mrš. Viće mene otac. Nemoj da odem tako. On je oženjen. Zaveže stari i učuti. Ka šta, ne zna šta mi je rekao. A de neke šta hoće, nima materi. Pa ne vjerujem mu sve opravašta što nema materi. Pusti me. Ja njima stavim da jedem. Ja ti nis put priko prečaca kući i donosim ja njemu. Dnevnicu tu neku sto maraka. Kaže meni, jel to ti držiš pare ko sebe? A ja s njim, ja sam Tito. I on će ti kako. Kući, ja se pitam za sve. Jel viš da sebe pita i mene? Pa kad ti stoji ključ, šta tebe briga? Ja s njim, da ne zna ni moj otac gdje stoji, da ti znaš. Dadnim pare i odim. I on je šta veli, vidiš ti, ona je domaćica, džabe što otac i mati tu ima i ona čuva i pare i brine i ona sve. Šta veli, ona nju pove sebi. Oni su te udali. Oni su me udali. Šta? Oni su pokazali sve. Šta je punca kad je saznala gdje je? Je li bio reakcije? Pa je zbila. Ona je s pištoljem oca. Ma normalno, to je malo natrvo. Ona je imala neku onu kao, znaš, bime. Ko ostavila, ne bi me ostavila, najgore njoj je bilo teško što imala sam ja tog brata kojih sam ja odranila, ne, brata rodila, ali ga sam ja odranila, čovje što ona živa. I on nije mogao bez mene, kad su oni vidjeli da dijete plače, ne može bez mene, otac ga odmah sutra dan poslao. Koliko on imao u tom trenutku? Šta je imao 4 godine, a ja, malo, se, ja... kad sam se ja udala, i odmah je otac sestru i ženu nosite haljine i odte dijete, nek vidi je gore u mjeći. No dobro, većina roditelja dijeli ono na prvu. Pa ja, normalno, roditelj, grubo, roditelj, ko roditelj, normalno, žao mu što si ošao i teško mu, razumiješ, ali ode im rodnik, to ide rodnik. Ko će pite nositi, jel? Šta mi kojiće se u kulu? Negazirani, imam razni još sokova. Evo, otvoren ti sok. Nebitno što je otvoren. Ništa, eto taj otvoreni. Eto. Ma ovaj pijem samo ja, vidiš ovom brkvetina. A mi smo poznavali se i otprije, samo eto šta je. Možeš pesi. Može, hajde, to može. Rodilo se i posjećivali se i roditelji prije. I da. Onda zajedno su i odrosti, imao otac i njezi i tako. Da i tu. Šta kaže? Ja imam bombu, jo. Jo, kad imam bombu, imam mača, bombu. Osta je ispalo da me punca više volila nekdo. Volila je ga mama prije nek mene. Znavala mi je izlaz napolje, a nje mu ne kaže ništa. Bolje ja slušao. A i on je nju poštovao, on je nju volio. On je nju toliko poštovao, a i ona njega. Ona je njega volila, znači ja imam svog brata Međida. Ja nisam vidjela razliku između Međida i unusa moja mama koliko je njih volila. Toliko je ga mama volila. A sa mnom se posvađa meni kao izlaz napolje. Pa svako sam sebi ovaj pravi mjesto, sad sam malo prije rekao, praviš sam sebi mjesto, a tako i zavoliš. Uzajavno to ide i... Najviše poštovanje. Junaze, otiši ti Pepsi. Obostrano ovaj... Inako ti grub ili nasila, nema tu, a inače tu... A i otac u mene, u mene otac njega voli. Eto, voli. Mašala! Mašala, ti meni donio sreću. Jesam. Jesi. I poštovani gledalci, da li je ova priča bila dobra ili je možda čak bila i bolja od očekivanog? E pa, vi nam sami to možete kazati to na razne načine. Komentarima na našim društvenim mrežama, konstruktivnim kritikama, ali i onim najvažnijim, najbitnijim za sve nas. Slobodno se javite, pišite, predložite ili pozovite da napravimo priču i sa vama, vašom rodbinom, vašim prijateljima, komšijama i ostalim drugim ljudima, zato što je naš cilj uvijek da napravimo zanimljive priče drugačije ispričane. A do neke vaše priče, ostajte nam živo i zdravo i uživajte uz priče televizije Tata Brada.